i na to što oni stavljaju. Recimo, mi cveklu jedemo... Ovo je začine buraz, nema začina. Spontano između dva leta leteli smo u Bukurešti, jebano se u jednom grčkom restoranu i možete pretpostaviti šta se klopa, tako da sad ćemo vidjeti kako to izgleda. S obzirom da... Jaka paleta ukusa? Ne, s obzirom da se reklamiraju kao grčka priča, a vi sve je to kao da si na more i to, slab gyros. Meso lepo, ali neslano, fali još začina. Porcija odlična, velika porcija, baš kako treba. Pita mi je količinski zadovoljavajuće. Neću da se žalim, što kaže komšija, malo je neslano meso, a s obzirom da ima pritisak prihvatljivo. Pita mi je malo debela, a tvrđa nego što bi trebala da bude. Tako da jedem testo s pice. Recimo, ali dobro, ajde. S obzirom ponuda šta ima u Rumuniji, ovo je najbolje što postoji. Žulja s primjeri kako treba, Bože, mnogo dobro. Mnogo svega unutra ima. Možeš da se zasitiš sa Bože. Sljedeći je sirnici. To su ti oni kao okrugle sa sirom. Mnogo dobri zato što su neutralni i ti možeš od njih napraviti slatko i slano istovremeno i brzo se jako sprema. Jako je dobro. Sljedeće je recimo vareniki. To su vam kao italijanski... Kao dumplings je. Tako ne. Pa ne baš, u suštini da, ali ne skroz. Jako dobro testo može da se napravi sa krompirom i sa pečurkama i sa višnjama. Bude jako dobro. Imaš dranjike, to ti je rendani krompir sa jajima, pomešan i zapečen bukvalno ko palačinka. I unutra možeš da stavljaš sada već šta hoćeš od priloga, možeš meso, možeš palakovo, to isto nije loše. I jednu stvar koju ja volim, koji generalno ljudi ne vole, to je zove se jelo seljc pa šubaj, od tih salata, sa majonezom, pavlakom, ribom, cveklom, krompirom, recimo kod neka mimoza, da kažem. I ona može da bude jako dobro. Ovo ostalo lila, trla, babalan. Mislim, odmah se vidi da neće kopati čitav dan na njivi. Bratu, ja sam više puta bio u Rusiju i moje mišljenje, nama je više ta kuhinja čudna jer mi smo privikli na te začine i na to što oni stavljaju. Recimo, mi cveklu jedemo... Ovo je začine buraz, nema začina. Mi smo privikli, na primjer, mi rođija da se toliko koristi, na primjer, cvekla. Njima je cvekla kao tebra nama krompir. Mi krompir butamo za žnuš. Ovo je moje mišljenje. Znači, više puta sam probao kuhinja. Ajde, sad nam nije bila baš neka kuhinja, bila je onako narodna više za mnogo ljudi. To, ali, da, ali realno meso ne umeju da spreme. Znači, Rusi meso ne umeju da spreme. Niti umeju da ga skuvaju, niti da ga ispeču, ni kotleti im uvek budu unutra onako. Znači, meso slabo spremaju, vidi se da su vekovim doživjeli u stereotipu, ali zato krompir i povrće, salate i to kidaju. Znači, krompir sam njihov na milion načina probao, ne postoji nigdje da sam drugdje probao to lepo spremljen krompir. To je prvo, a drugo, one salate, znači s majonez, mi zovemo ruska. Kod njih ima milion varijacije na tu temu. Oni to ti kažeš, i zapeču, i prže. To je fantastično. Totalno drugačije nešto od onog na što smo mi navikli. Jako im je lagano, zato preferiraju da više kuvaju meso nego da ga ono zapeku dobro. I vrlo je, i samim tim je mnogo lakše. I te začine koje dodaju, ne dodaju uopće puno začina i bude bljutavo. Ali zato one mirođije dodaju. S obzirom da sam gladan, za mene je 10 od 10. Shodno tome, da ja ne znam da odredim šta je pravi grčki gyros, ovo je za mene savršen.
sred Bukurešta, mi smo očekivali da ćemo naći na halloumi, grčki sir koji je idealan za grilovanje. I kao što vidimo ovdje ima velikodušna porcija halloumija. Sočan, ukusan, tzatziki preko, pomfrit. Vetar, Kao na moru. kao na moru. Što Londona? Možda i sa nekim mesacima trebalo unutra da bude, ali van toga poprilično ukus. I opet lepo je da pronađemo malo Grčke unutar ove istočne Evrope, tako možemo da kažemo. Prijatno i uživajmo. Prijatno svima. Ekipica je ispala super, pa su nam izbacili pikanteriju da probamo. Ajde, Filip, sad, ceptiga. Vidimo ljuta pa prite nešto više. Da li su bolje brkine? Teman pred put, da? Nema ništa. Da? Nema ništa. Tvoja bolja, pa evo. Brzo nestane ukus. Po mom skromnom mišljenju srednja ljutina neka. A? Šta kažeš, bro? Srednja ljuština, ovo je druge kategorije, ovo je sveža paprika, tako da Ovo je taman za obrok. Taman malo da. imaju nešto za... Rezni. Zašli su u susret. Ja, Boga mi.